Dakle. Nije privatna. Ova lepotica, ščupljiva. Ne mogu očima da ih vidim. Njih dvoje. Takva dva gada nisam vidio. Znaš, obično kad je par, jedno ti je možda antipatično, drugo ti je gotivno. Ali oboje da su tako gadni. Na intervju kažem Darku, jedino što mi je žao što oni nikad neće naći takvu drugu polovinu kao što su oni. Dva gada raspala. I onda kao neko komentariše, druže, sediš četiri frajera. Od toga dva... Pa kao... Ko bila 36 godina, pa fuj. Najjače su kad kaže imaš veštačke kapke. Šta bi se radio? To bi ti jedino i trebalo ovdje. Šta što umiješ.